sadržaj za publiku mnogo više, jer nama je prioritet ta publika koja će doći, koja će pomoći na različite načine, koja će pomoći svojim prisustvom da se oseti ta energija, da se oseti pomoć deci oboleloj od raka. Ispred naše organizacije jedna medalja za tebe, za najjaču mamu. Ova žena je to zaista zaslužila. Mi smo Italija. Šta znači, niste bolji od njih? Pa tu smo nekako, u egalu, drugarski egal. Ko je kapiten? Kapiten, evo ga kapiten. Koji rezultat prognoziraš? Samo da znaš, oni su rekli 3-0 za njih. Pa neka bude tako, 3-0. Jel da? Ali za vas? Mi smo uvijek skromni. Čalim se, rekli su da će biti penali. Pa dobro, neka budu, imamo i dobro golmana i imamo i dobri izvođači. Tako da, ste došli da osvojite turnir ili da se zezate? Ovo je više druženje, ako treba da osvojimo, osvojit ćemo. Hvala. Uroš Milešević, 1-0 za ekipu Perović. Strelac Medić. Jelobrg. U toku je posljednji minut utakmice. Završena je prva polufinalna utakmica. Imamo i prvu finalistu. Ekipa Perović. Bile su bolje ove utakmice od Pires tima. Pobjeda 2-1. Napred nama je drugo polufinale. Kraft treadmill. Nakupi. Samo nemojte se vraćati kroz teren, molim vas. Na prvi red tribine se toplite. Jer uskoro počinje utakmica. Oh,
za ekipu Mangupin. Strelac Perićić. Poslednji su trenuci da odigrate našu lutriju. Nakon ove utakmice održat ćemo je ovde za zapisničkim stolom. Stodinđilov, učestvujete u izvlačenju nakon ove utakmice. Strelac Belić. Utakmica je posle dobro utakmice 3-1 za Kraft Rejt. Strelac Nemanja Belić. Završena je utakmica. Kraft Treadmill 2, Mangupi 1. To bi bilo to što se tiče polufinala. Našu lutriju. Šta je presudilo u takvici? Borbenost ekipa. Kako ste se spremali za ovaj slučaj? Pobili smo ono gagu pivo. Samo? Samo. Sad ćemo nastaviti. Dobri ste. Dobro. Prva nagrada će biti voucher mobilne opreme telefona. I to će biti broj 40. Ako neko u publici ima broj 40. Ako nam je broj 40, to je Kojiću. Ovo su svoje nagrade. 110, molim kod nas za stolom. A dok se to ne desi, ajmo dešava se upravo. 110, budi krim, voucher za kupovinu majica. Izvoli, da vidimo. 110, to je to, idemo dalje. Evo! A, ti sebi tombol ide od ruke, ja to znam. Evo, izvoli! Imamo još dve nagrade i sad ćemo izvući ono glavno. Najglič kompani, dodeljuje Lezačku. Da vidimo koji je to broj. Ajmo, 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 ajmo. Znači sebe da nam je. 27! Broj 27, nek dođe ovamo da se javi, ostavi svoje podatke. E, nema na mjesto, hepon, hepon. Evo naš, nema prema. A stvarno je nagrašteno. Ovu nagradu predajem mom kolegi, Peđi Meniću, dečku koji je primer omladine i mnogo mi je drago što sam imala priliku da ga upoznam i da radi kod mene, tako da neću joj zadržati, želim njemu da je poklonim. Bravo, bravo, bravo. Hvala Ljiljana, molim te sekund da ostaneš sa nama. Hoćemo i mi tebi nešto da poklonimo. Ispred naše organizacije jedna medalja za tebe, za najjaču mamu. Hvala ti za inspiraciju, hvala ti za sve što činiš za nas. Zbog tebe ovaj turnir izgleda ovako kako izgleda. Ljudi, pojačajte to malo. Ova žena je to zaista zaslužila. Zamolio bih vas za fair play u trećoj utakmici, odnosno za treće mjesto. Zamolio bih vas za fair play u finalu. Zamolio bih vas za sjajan fudbal, da što više popijete, da uživamo u ovom turniru do kraja. Ova žena je to zaslužila. 27. Ljilja kaže ovo je Nikolin datum. Ljudi, hvala vam, nastavimo ovo do kraja, održimo ovo kako ovaj turnir treba da izgleda. Šta
šta se to desilo sa glavnom nagradom? Pa, glavnu nagradu, ne znam da li je to čudo ili je to još neki znak da je Nikola zaista sa nama i živi. Prvo ili drugo veče, kada je počela prodaja listića Lutrije, Anđela Miljević, njegova drugarica, je odcepila dva papirića, jedan je uzela sebi, jedan je dala meni, ja sam pogledala broj, bio je broj 27 i prokomentarisala sam pred njima 27, neverovatno niđin datum rođenja. Naravno, papirić je stajao sve vreme tu, ali zbog šutbe, zbog svih obaveza nisam nešto puno razmišljala i večeras kada je bilo izvlačenje lutrije, jedan po jedan broj i došlo je do izvlačenja glavne nagrade gde je neverovatno izvučen broj 27 i ja sam dobila tu glavnu nagradu. Glavnu nagradu sam prepustila jednom mladiću koji se zove Peđa Nenić, koji trenutno radi kod mene u Piškone Plastik. Dečko koji je jedan primer kako treba da izgleda jedan omladinac, jedan borac za život. Ja sam svim srcem to prepustila, a ponovo se vraćam na to, ništa nije slučajno i još jedan dobro zaista da je diče tu i da sam ja na pravom putu. Cela lutrija je bila sjajna ideja i evo ovo na kraju što se desilo sa tim brojem i sa tom simbolikom, pa je zaokružilo celu priču. Sve zaokružilo celu priču. Prošle godine kad smo ovako pričali, ljudima se prilično svidelo, imali smo mnogo reakcija, pa hajde da ponovimo na brzaka. Hajde. Čini mi se da je ove godine turnir još bolje organizovan. Deluje mi da ima mnogo više sadržaja za publiku, ali ispričaj ti. Apsolutno da, sadržaj za publiku mnogo više jer nama je prioritet ta publika koja će doći, koja će pomoći na različite načine, koja će pomoći svojim prisustvom da se oseti ta energija, da se oseti pomoć deci obolelo je od raka, jeli? Tako da opet odziv ekipa fenomenalan, pet manje u odnosu na prošlu godinu, obzirom da smo mjesec dana manje imali za organizaciju samu, opet smo uspjeli mnogo interakcije za publiku da unesemo ove godine, mnogo interesantniji sadržaj za publiku, također za ekipe, mnogo više sponzora se javilo, naravno ozbiljnije smo se mi uključili u tu potragu, naravno ispred nas Petka Ljilje Volinović koje svako zahvalno dugujemo što ovaj turnir ovako zaista izgleda prošle i ove godine, ozbiljnije se uključila u organizaciju sa nama, mi smo prepoznali njene kvalitete, ona naše i tu se nastala sjajna saradnja prošle i ove godine i podigli smo turnir na jedan nivo gdje uspevamo da održimo 30 ekipa što je preko 150-200 ljudi samo u igri. Tako da sjajno ove godine to izgleda, mi smo prezadovoljni do ovog finalnog dana, sve kako treba. Da, ali nije samo fudbal, vidimo da tu funkcioniše i prodaja nekog pića, bila je lutrija, to smo sada snimili, znači gledalci su aktivno uključeni, ali kad kažeš mi, na koga misliš, slobodno spomeni imena, s obzirom da vidim da je veliki trud ovdje uložen, valjalo bi se zahvaliti. Preširok je spisak imena, ja bi sad mogao da se zahvaljujem preko 30-40 ljudi koji su aktivno svakodnevno učestvovali u samoj organizaciji. Fudbalski deo bih mogao da spomenem, ali opet kad ne bi poimence, taj deo u šanku, u samoj organizaciji, u sudijskoj trojici, četvorci, fotoreporteri, stvarno velika količina ljudi koji daju sebe kroz ovaj turnir prethodnih 10 dana. Šta je to što nas očekuje sada, ovo je utakmica za treće mjesto, šta je sljedeće? Tako je, očekuje nas finale. Sjajna utakmica, Kraft Trade Mill protiv ekipe Perović Fruits. Dve ekipe koje su za sada najviše pokazale, tako kaže i poredak na tabeli. I ove dve ekipe su sjajno prikazale, ovo su Fides Team i ekipa Mangupi, mladi momci, stvarno željne igre. Pokazali su to već, Fides Team jedna iskusna ekipa koja godinama se predstavlja u sjajno svetlo. Svi ovi momci koji sad ovdje igraju, već godinama su tu sa nama i većina ekipa je tu godinama sa nama. Dobijamo neke nove, naravno, dobijamo nove učesnike u nekim ekipama, ali to je već oni koji su navikli na to kako mi radimo, koji uživaju na ovom turniru i kada oni ne igraju svoju utakmicu, većina ovdje u publici su naši staropazovčani, neki odigrali, neki ispali pred 5 dana sa ovog turnira, ali su svakodnevno i dalje tu. To je ono što nam je drago, to je ono što donosi čar ovom turniru, da je tu i publika i igrači koji su ispali sa turnira i klinci koji su iz škole fudbala Jedinstvo, koji su odigrali danas revijalnu utakmicu,
stvarno pravimo mlado, staro, uživanje u sportu, piću, svemu i donosimo to na jedan sjajan način. Ljudi to prepoznaju, odazivaju se, kao i na ovu tombolu. Bilo je preko 130 učesnika u tomboli, izvukli smo nagrade. Zaista to je neki sjajan broj, to su sponzori koji su odlučili da doniraju nešto kako bismo više novca prikupili za lečenje naše staropazovačke dece. Inače, dece, zaista ne ulazimo u to gdje će otići novac kad prepuštamo to Ljilji Volinu i znamo da ide u prave ruke. Vidim da si u svom radnom modu i ne ide mi nikako da te iz njega izbacim, ali osjeti se tvoja strast, osjeti se prosto na licima svih vas ovdje koji učestvujete, koliko ste zadovoljni što ovako izgleda. Ali ajde, da reci mi barem nešto što se tiče samog fudbala, ili baš neku prognozu za finale. Pa ne volim da prognoziram. Dobro, za koga navijaš? Biću pristrasan, Kraft Trade Milf. Ali ekipa Perović je izbacila moju ekipu sa turnira, možda baš zato. Imali smo lepu šansu protiv njih, nismo iskoristili. Momci stvarno igraju fenomenalan fudbal, jedni i drugi. Perović po meni favorit, navijaću za outsidera, navijaću za Kraft Trade Milf. Mada moram ostati nepristrasan. Objavio ovo posle turnira, molim. Čekaj, sme sudija da pije pivo u pauzi, a? Mora! Je li na ovakvim turnirima sudija kriv za sve? Da, jeste? Od prilike, uvek je sudija kriv za sve. Ajde, idemo kući svira na početak, ljubiče. Uvek je sudija kriv. Ajde. I kad se pobedi, kad se izgubi. Zar ne treba da bude neki rivalitet u oči finala? Nema, to je sve fair play. Da nije Banovčanin došao malo da sluša šta priča? Bađe, on prisluškuje. Nek rade. Bađe, prisluškuje. Ako do sad nisam ukrao. Šta, ko će onda da pobedi? Šta ste rekli? Pa pobedit će fudbal. Da. A nemoj sad to, pobedit će fudbal, ozbiljan sam, ajde. Pobedit će Urban, nema nje Urban. Redi da se revanširam, redi da se revanširam. Oni su nas već jednom pobedili. A znači jesu, e pa dobro. Kakve su tvoje kvote za final? Vidjet ćemo. Imamo pojačanje, Bađe je sad spreman, tako da ćemo vidjeti. A i Luka je povrijeđen, tako da. Povrijeđen, ali ja imam... A, treba da mi kažeš. Ja imam suplemente. A znači krivo je, odeo sam ga, a? Može da plaći na reklama. Ja! Opinio si me, sad će da mi... I mi smo se izmazali, brate. Ipak sam ja i stare Pazove, znaš, moram malo puno. Sad će vidjeti. Oni su malo svežiji, igrali su kasnije, da nismo... Da. E, pa to je malo ono čudno, jel da? Što su... Pa da, ranije u stvari nekako. Ali ako će to da vam bude alibi, onda... Pa morat ćemo nekako, da. Šta možeš, brate? Već ste igrali jedni protiv drugih, da? Jesmo, igrali smo, momci su odlični, svaka čast, nema šta. To što smo njih pobedili sa tako iskim rezultatom, to nema nikakve veze. Kakva je taktika za final? Nema taktike. Što smo na domaćem terenu, a mi smo sa strane došli. Nema taktike. I što su čak i novinari na njihovoj strani. Nek pobedi, nek bolji pobedi, to je to. Ka fudbal pobedi. Kraft Trade Milf u sastavu. Mladen Todorović. Nemanja Velić. David Krurić. Živko Knežević. Uroš Milasević, jedan novac za ekipu Perović Prut. Ajmo!
ostani da vidim, nemoj. Vidi Laki, bravo Laki! Probaj Laki! Bravo za par, jebi ga. Bravo. Jeste spremili šampanjac? Da vam ne izbaksuziram, va? Voćni. A dao si svoj doprinos, promašio si dve šanse. Skromno. Skromno od mene, a zapravo ispunio sam svoju kvotu. Možete poberiti li ovo, ha? Svi ste tu, ej! Beži, gore! Ja ne gdje me lovi. Kvotu, daj, beži. Malo sreće. Znanja. Šta smo mi dočekali? Ajde, ajde, ajde. Šta smo mi dočekali da nam Banovčani dođu u pazu u sve čudnje? Da, i diktiraju. Teško vremena. I diktiraju. Teško vremena. Sad moramo pozivno što pričamo. Time out, je tu, a tu je kamera. Da. E, Pević, ajde neku reklamu je sad. Može tu idući. Može tu ekipe. Nemoska pjesa. Nemoska pjesa. Ove godine smo poradili malo na tom, na
sponzorima i na prijateljima. Pa evo, imamo pizzerija Sicilija, pizzerija Papas, Motel Vojvodina, Miškone Plastik, Lenka Plast, Polovni delovi Čanji, Butik Rim, Bateko, ne mogu svih da se setim, baš NTC radionice. Dobro je da ih ima toliko da ne možete. Da, ima ih još, ima ih još. Ja ne bih stvarno da se uvredi neko, ali toliko mi je u glavi sad pompa da bukvalno ne mogu. I još ima sponzora, tako da zahvalna sam svima stvarno. Koga god smo poslali, prvi mač su nas prihvatili, pomogli i naravno bez njih ovaj turnir ne bi bio kao što jeste. Prvenstveno sam zahvalna ovoj četvorici momaka, Dejanu Daljević, Mihajlu Nagliću, Nemanji Urbanu i Iliji Deniću. Znači, nas petoro smo se pokazali kao jedan, mogu da kažem, sjajan tim, iako smo za vrlo kratak rok sve ovo organizovali i pripremili. Sama situacija sa koronom je bila neizvesna, hoćemo, nećemo, i onda smo odlučili da hoćemo i evo, pokazalo se da smo radili pravu stvar. I mislim da smo Pazovi doneli nekih 10-12 dana sjajne zabave, što je meni naravno. Pazovi, sjajne zabave, a za decu koje je to najpotrebnije, vjerovatno i jednu finu količinu. Jeste, jednu finu sumu. Ja zaista mogu samo da kažem da se ozbiljna suma prikupila. U ovom trenutku ne želim uopšte da pričam koje se sumi radi, vrlo brzo za dan ili dva. Samo malo da sutra sve odradimo šta treba, sešćemo, sumirat ćemo sume, sve što treba i će biti objavljena suma. Zahvalna sam svima, publici, svim ljudima, svima koji su doprinjeli. I moram da spomenem, znači, moje kolege koji su iz dana u dan sa mnom bile za šanku da usluže sve ove ljude. Bez njih to uopšte ne bi izgledalo ovako kao što jeste. Mi smo danonoćno radili danju na poslu, uveče ovde, tako da jedno neiskreno hvala svima. I drago mi je da u svemu ovome, ono što je meni najveća, najpunije srce, je da moj Nikola živi kroz sve. Hvala ti još jednom na ovom razgovoru i puno sreće, neka vam svi događaji budu najmanje kao ovaj. Hvala, hvala Bane.